Maloj devojčici Milici Tupanjac, koja boluje od cerebralne paralize, kvadripareze, je neophodna operacija u Americi koja bi trebalo da joj pomogne da otkloni grč u nogama i da joj pomogne u stvari da Milica prohoda. Ova operacija košta 120.000 evra i ovo je priča da mi pomognemo onoliko koliko možemo. Kako se ustaje ovako? Kobojagi. Jedna noga, iskorak. Ja kažem to kobojagi. Da hodanje više ne bi bilo kobajagi, Milici je neophodna neurološka operacija, tokom koje se nervi koji šalju pogrešne impulse u noge presecaju i na taj način otklanja spazam u nogama, koji stvara najveći problem. Ova operacija stvarno nam daje veliku nadu da će ona stati na noge i da ćemo dočekati da hoda. Njihove prognoze su inače u Americi, da će ona moći da šeta uz hodalicu. I mi se nadamo da će biti još i bolje od toga. Ja se stvarno nadam da će ona moći možda i samostalno da hoda, ali u svakom slučaju hodanje je ono nešto što je naš cilj. Da bi do tog cilja stigli, neophodno im je 120.000 evra, koliko košta operacija. Rok da tu sumu sakupe je oktobar ove godine, kada Milica puni 5 godina. Lekari preporučuju da je najcelishodnija operaciju obaviti do 5. godine. Tako da se mi nadamo da ćemo nekako uspeti do tog oktobra da prikupimo novac s tim što oni traže da se to uplati ipak mesec i po do 2 ranije. Tako da eto, do negde avgust, septembar je nam je neki, da kažem, rok. Da bi Milica u svojoj borbi uspela, potrebno je samo da pošaljete SMS poruku sa sadržajem 862 na broj 3030. Da bi motivisali ljude da šalju SMS poruke, Miličini roditelji i njihovi prijatelji osmislili su i igru, koja podrazumeva da se slikate pored bilborda posvećenog Milici i fotografiju objavite na Facebooku. Na taj način možda podstići ljude da se slikaju i da nekako eto, od toga napravimo, da kažem, nekakvu igru. Biće nagrade sa državnim poslom, smo se dogovorili, oni će nam pomoći, Dram Zez, Crnovca. Nagrade su simbolične, ali suma koju je neophodno sakupiti nikako nije. Zato vas molimo da pošaljete 862 na 3030, da Milica prohoda. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova. Nakon sastanka frilensera koji su imali sa vladom Srbije, među nama večeras pitamo šta je postignuto na tom sastanku, je li došlo do dogovora, šta znači to da nijedan njihov zahtev nije odbijen i hoće li oni zbog toga stati sa protestima. Među nama Katarina Pavlović iz Udruženja slobodnih radnika na internetu i Aleksandar Vasić, poreski savjetnik. Dobroveče, hvala što ste došli. Katarina, dobroveče. E sada, pre toga bih pročitala samo informaciju sa našeg portala nova.rs, gde se kaže da nakon upravo sastanka koji ste imali sa premijerkom Anom Brnabić i sa direktorkom Poreske uprave Draganom Marković, je Poreska uprava počela da šalje obaveštenja o tome da se postupci kontrole freelancera obustavljaju do daljnjeg. Je li ovo vaša pobeda? Pa, delimično samo. To samo znači da se trenutno neće ništa dalje dešavati, ali to važi samo za period pregovora. Tako da je to jedan mali korak za sada. Kako vi gledate na celu ovu situaciju? Šta je po vama, hajde da pogledamo stvari iz oba ugla, dakle šta je sporno u zahtevu freelancera i šta je sporno u slanju tih poreskih prijava vlade Srbije? Sporno u celom poreskom sistemu je to što se stvari rade na silu i van regularnih institucija i van onoga što su zakoni dozvolili. Ja razumem zahteve freelancera, u velikom delu opravdavam njihove zahteve da se, u najvećem delu opravdavam zahteve da se to sistemski reši, ali ono što nije u redu, nije u redu sa pozicije države pre svega, da donosi rešenja, pa da se prave protesti, pa da se onda, ne znam sad šta to znači, ja tu informaciju danas nisam imao, ali vidim da se traži da se ponovo nešto preispita, onda je pitanje da li su rešenja bila zakonita,
Verujem da jesu, jer Poreska uprava ne samo što je izdala rešenja, nego su i predstavnici ministarstva i predstavnici Poreske uprave izlazili i obrazlagali zašto su rešenja baš takva kakva jesu i stali na stanovište da freelanceri treba da plate taj porez. Mislim da treba da se reši problem dijalogom, naravno. Pa što bi svakako bilo najbolje. Kako vi ocenjujete rezultat tog sastanka? Jeste li zadovoljni time što ste tamo ostvarili? Pa ne mogu da kažem da jesam, ali ne mogu da kažem ni da nisam. Zato što samo smo se mrdnuli sa mrtve tačke, ali još nismo prvi korak napravili. Više smo onako, što se kaže, podigli nogu da taj korak napravimo. Upoznali ste zvanično. Upoznali smo se zvanično. To je bio onako jedan vrlo, vrlo težak sastanak, mogu to slobodno reći. Imamo neke nesuglasice oko našeg osnovnog zahteva, a to je prekid svih ovih rešenja, zapisnika, odnosno prekid kontrole i zaustavljanje svega ovoga. Dakle, ovo je samo privremeno zaustavljanje do odlučivanja šta će biti dalje sa pregovorima. Ono o čemu se još razgovaralo jeste da ćemo mi biti pozvani u radnu grupu za donošenje novog zakona koji bi trebao da prepozna freelancere na adekvatan način, kako je to učinjeno i drugim zemljama. Međutim, sve je to lepo, ali mi imamo jedan mnogo veći problem, a to je ovaj problem prošlosti, za koju neko mora zaista da snosi odgovornost. Da li je trebalo i da li je bio ispravniji put prvo doneti poreski propis za radnike na internetu, pa ga onda sprovoditi? Naravno da je to bio put i kada je potpuno u pravu, nije problem ovo što se dešava unapred. Problem je ono što je problem, a problem je unazad. I problem je rešenja koja su stizala. Mislim, krajnje laički ovo pitam, zato što u bilo koji posao da krenemo, naravno da ćemo plaćati poreze, ali naravno da ćemo i doneti procenu koliko nas to sve košta i da li nam se isplati. E sada, ljudi da su znali, verovatno bi u sve ovo drugačije ušli. Zbog toga vas pitam, sa jedne strane, mogućnost planiranja jeste i ta pravna neizvesnost nešto što je sporno. Sa druge strane, sve bih želeo da kažem. Prvo, nije istina da freelancer, iako ja uopšte ne volim taj izraz, jer pod tim pojmom vrlo često se svrstavaju ljudi koji suštinski nisu freelanceri, ljudi koji obavljaju rad za nekog, to je sad potpuno jedna druga kategorija. Ja lično volim da kažem da freelancerima smatram slobodne umetnike i da ja to tako prevodim, znači oni koji povremeno za nekog nešto urade. Što se tiče rada na daljinu, rada van sedišta poslodavca, to su termini koji dan danas postoje regulisani u zakonu o radu. Znači, nije istina da oni nisu uopšte prepoznati. Freelanceri, da pokušam ja tako da ih zovem, odnosno ljudi koji rade na internetu, odnosno oni koji se sada učestvuju u ovim pregovorima, nisu prepoznati na način kako to njima odgovara. Odnosno, oni traže povlašćeniji položaj u odnosu na sadašnje poreske zakone. I to može biti sasvim u redu. Dobro, hajde sada da čujemo Katarinu. Je li ovo tačno? Da li vi tražite da budete prepoznati onako kako vama odgovara? A ovo sve pitam u kontekstu i izjave, mislim, vaše koje sam negde videla, da su postojale neke vaše kolege, freelanceri, koji su išli da plate porez i da im je rečeno da ne postoji poreska osnovica po kojoj bi mogli biti oporezovani. Pa upravo se o tome radi. Ja ne mogu baš da se složim sa gospodinom, zato što zaista smatram da su druge države prosto pokazale kako treba da reše ovaj problem. Ja ne mislim da mi tražimo na bilo koji način povlašćeniji položaj, samo smatram da jednostavno ljudi moraju da naprave, mislim da znaju šta oni dobijaju plaćanjem poreza i plaćanjem doprinosa. Tačno je da postoji rad na daljinu i tačno je da postoji rad van sedišta poslodavca u zakonu o radu, ali ono podrazumeva samo odnos između domaćeg poslodavca i domaćeg zaposlenog, dakle u okviru države Srbije. Znači, može sedište firme bude u Novom Sadu, a da ja radim u Beogradu. A šta ako radite za nekoga u Briselu? E, to je problem. Što država nije adekvatno prepoznala ovakav način rada i da poslodavac ne mora da bude samo neko ko je registrovan u Republici Srbiji, već i u inostranstvu. Ceo svet, mislim, već sad polako prepoznaje freelancere. Mislim, zaista neke države već godinama unazad sadrže imaju adekvatne propise. Tako da ja ne vidim zašto Srbija, koja se kotira u top 10 zemalja na svetu, ne bi imala jedan takav propis. Dodatno je poražavajuće to što mi godinama slušamo o tome kako se kotiraju naši radnici na internetu, na globalnom tržištu.
I sad odjednom država nama kaže, znate, pa mi nismo znali kako da dođemo do vaših podataka. A nikakvu kampanju adekvatno niste uradili da biste ljudima približili šta su njihove prava i obaveze. Ono što ja mislim da se desilo jeste da je država Srbije svesno dozvolila da, da kažem, freelancing cveta u Srbiji i sada je odlučila da dođe da pokupi novac. Moram da vas pitam nešto, Katarina. Da li je uopšte moguće za bilo koga da je radio, zarađivao i mislio da nikakve obaveze nema prema državi? Ja sam sigurna da među njima verovatno ima i onih, neverovatno, sigurno ima i onih koji su znali da neki porez trebaju da plate. Jer je to krajnje naivno stanovište, ako je postojalo. Pa imate i ljudi koji su rudarili, znači koristili kriptovalute, koje je tek pre mesec dana ušlo u naš zakon, je li tako? Ali nije ušlo retroaktivno. Nije ušlo retroaktivno. To je različito u odnosu na vaš slučaj. Ništa nije različito. Ni kriptovalute, one će se oporezovati kao digitalna imovina od datuma stupanja na snagu. Da. Ali to i govorim, ne retroaktivno. Ali pazite, a za radnike ono na internetu se traži retroaktivno. Koja su rudarila, imala kao prihode u prethodnom periodu, ne, također će biti oporezovani, samo ne po zakonu o digitalnoj imovini, nego kao i oni. Ja se samo s jednom stvari... A po kom zakonu su freelanceri oporezovani? To hoću da kažem. Nije istina da rad za strana lica nije prepoznat u zakonu. Vi i u oporezivanju, znači, cela priča je u zakonu o porezu na dohodak građana, kojim se plaća porez na prihode i imate zakon o doprinosima za socijalno osiguranje. Zakon o porezu na dohodak građana vrlo prepoznaje rad za stranu kompaniju i opredeljuje čak da se plaćaju isti porezi i doprinosi, samo je način na koji se oni obračunavaju i plaćaju drugačiji. Ako vam je poslodavac rezident, odnosno domaće lice, ono vrši plaćanje porezom po odbitku, a ako vam je poslodavac strano lice, odnosno nerezident, ambasada i tako dalje, onda to sami radite. Znači, to je vrlo prepoznato. Drugo je pitanje što neko ko radi za stranca nije siguran da li je to rad po našem zakonu o radu ili je neka druga vrsta angažovanja. Tako da, vrlo je sve prepoznato. Postoje, ja sam učestvovao u nekim... diskusijama i sa Ministarstvom financija i Poreskom upravom i preduzetnicima kada se radio zakon o paušalnom oporezivanju. I mi smo tada pokrenuli pitanje tih takozvanih specifičnih oblika rada. Premijerka je sad u ovom saopštenju vlade, video sam, koristila fleksibilni oblici rada. Šta god to... Mislim, i jedno i drugo je u stvari isto. Znači, neki novi oblici rada koji se pojavljuju u ovo novo vreme razvojem tehnologija. Kada sam pričao pre ove emisije, da ćemo svi vremenom biti radnici na internetu. Registrovani kod poreskih organa. E sada, da se zadržimo malo na onome što smo ranije pričali. Pošto vidim danas i Ana Brnabić rekla, mislim da imamo različite poglede na stvari. Ja sam insistirala na tome da mi tačno definišemo koga udruženje radnika na internetu tačno predstavlja, u kojoj kategoriji ljudi tačno razgovaramo. I onda je rekla, ne mogu da prihvatim da tu ima ljudi koji su prihodovali oko 600.000 evra i misle da ne treba da se plati porez. Kada ste bili na sastanku, oko čega je bilo nesuglasica? Znači, vi kažete radnici na internetu su ti, a šta vam kažu iz vlade? Oko čega se niste složili? Pa pre svega se nismo složili oko tih kategorija, zato što oni su izašli sa nekom njihovom listom dosadašnjih poziva, pa su pitali da li tu imaju još neke druge kategorije. Očekuju od nas da i mi kažemo koga mi to sve smatramo pod radnicima na internetu. Zatim je bilo problema oko ljudi koji zapravo koriste zapravo sisteme online klađenja i pokerških igara i tako dalje. To su dobici od igara na sreću. Međutim, i tu ima dosta specifičnosti zato što zakon o igrama na sreću s jedne strane zabranjuje uplate koje se vrše iz Srbije za igre na sreću koje se organizuju u inostranstvu. Znači, to je kao zakonom zabranjeno, ali kazna za to ne postoji. A onda je apsurd toga što vi onda hoćete da oporezujete nešto što je zakonom zabranjeno. To baš nema mnogo smisla, je li tako? Druga stvar... Pa dobro, ti onda ljudi bi trebalo da budu kažnjeni. To onda ima smisla po zakonu. Zakon nije propisao kaznu.
Zakon nije propisao kaznu, ali je propisao zabranu određenog ponašanja. Koliko se ovde mešaju babe i žabe? Ako mi sada pričamo o internet klađenju, o dobicima koje se ostvaruju na taj način, ako pričamo o ljudima koji rade za nekog poslodavca u inostranstvu putem interneta, ili ako slušamo o ljudima koji će, na primjer, davati časove preko interneta i zaraditi mnogo, mnogo manji novac. Dakle, koliko mi ovde sada u ovoj jednoj priči imamo mnogo različitih slučajeva? Nama bi trebalo jedno tri dana da samo pojmove definišemo. Sve je pomešano. Ali zar to nije trebalo da bude ključni korak? Jeli, definisati pojmove, definisati obaveze, pa onda obavestiti ljude, od sada plaćate to i to? Ja se sa vama slažem. Naravno da je trebalo definisati to unapred. Mi moramo da znamo da je državna birokratija, da je tako nazovem, državni aparat koji donosi propise trom. Trom po definiciji, ne mislim na naš ili bilo čiji. Trom je po definiciji. Uvek ide korak iza tehnologije, a je tako sad kažem. Mi samo moramo da se trudimo da taj korak iza ne bude veliki korak, da budemo što bliži. Malo pre kad sam govorio o freelancerima, odnosno o tom terminu, mislim da je nemoguće pričati na isti način. Znači, vi imate freelancere, slobodne umetnike, ljude koji povremeno preko interneta, ako je to uopšte internet, ili na neki drugi način nešto urade, za to dobiju neki prihod. I ja lično smatram da to jeste problem da se to oporezuje sa, ne znam, efektivnom stopom od 60, 70, 80% na neto. To je zaista previše. Ali sa druge strane, mi ne možemo tražiti, ja i dalje mislim da freelanceri traže povlašćeni položaj, ne možemo tražiti od nekog ko zarađuje 2, 3, 5 hiljada eura mesečno da ima neku povlašćenu poresku stopu. Imajte u vidu i danas veliki broj programera radi za firme koje su registrovane u Srbiji, za velike, za srpske uslove velike plate i na to plaćaju blizu 60% poreza i doprinosa. Mi imamo taj solidarni sistem i penzijskog i zdravstvenog osiguranja. Samo za sam kraj, pošto nemamo više vremena, ali Katarina, moram vas da pitam. Razumemo ako neko ko zarađuje 300 evra ne isplati mu se prosto da osnuje svoju firmu, jer će porez i doprinos ti pojesti sve to što zarađuje. Ali ako neko zarađuje hiljade i hiljade evra, zbog čega onda nije rešenje prosto da napravi pravno lice i da uđe u sistem i da plaća sve poreze i doprinose? Zato što suština nije ovde da li je neko imao da plaća taj porez koji je zarađivao, na primjer, 300 evra ili 3000 evra, nego koliko je bio informisan o tome šta, koju poresku prijavu treba da podnese, kad treba da ponese. Pa da li nije se ni informisao? Jedna od osnovnih stvari u pravu jeste, pa znate, ali vi morate da se interesujete. Ali oni su se interesovali. Zato smo prošle nedelje imali jednog našeg kolegu, Vladimira Ilića, koji je otišao u poresku upravu i tražio da plati porez. Zato što on poznaje nekog koji je već imao poreski dug i nije sebi želeo to da prosto tu muku sebi da natovari na vrat. I onda su oni njemu rekli, ali vi niste poreski obveznik. I onda je on otišao do banke, izvukao sve papire, svu dokumentaciju, otišao, razgovarao, bio je vrlo uporan u tome da bi platio godišnji porez na dohodak građana koji predstavlja takozvani ekstra porez. Objasnio sve i oni njemu nisu rekli da sve prihode, na sve te prihode treba da plaća porez i doprinos. To jeste jedan deo priče. Ja verujem da se to dešavalo i dobio sam ja informacija da se to dešavalo. I sa druge strane, svi koji su se obratili poreskim savjetnicima, svi su ih savjetovali da urade poresku optimizaciju, da registruju firme i da plaćaju najmanji mogući porez, ali da posluju sa zakonom. Vam najlepše hvala. Ja se nadam da ćete postići dogovor na obostrano zadovoljstvo i da ćete sve rešiti. Mi idemo kratko na reklame, onda nam dolazi violončelista Nemanja Stanković.